Često s televizorom govori. Znaš? Da ne zaboraviš govoriti, jel da? Tako je. Vidim kako ti kontaš. Da ona mene ukopa, da ja više ne ukopavim. Ukopao sam jednu, e sad da se javi žensko, koji nije za kopanje. Oj Bože. Dosta je bila meni kopanja. Samo da ste ušli u Austrijan, gledam na to. Poštovanje, kako ste? Dobro, kako ste? Kažu, ne smijem te osloviti sa djedom, nego s mladićem, mogu tako misliti. Da ti kažem, pa i nisam djed. Pa eto. Znaš zašto? Zato što nemam nikog. Nemam djece, nemam žene, nemam a on me snima. Ja, on snima. Nek snima. Ajde, to znači s potpunim pravom, nema titule. Nema titule, kaj god, ja ću tis. Televizija, to je ženski rod, ono je televizor muški rod. Bit može televizija bez televizora, ni televizor bez televiziji. Znači, muško i žensko. Muški rod i ženski rod. Tako, i muška ne može bez ženska, žensko ne može bez muška. A ja sam, opet žensko nekako, tu i tamo, znaš. Moram se ja te malo primaknuti. Mora, ili ja ne čujem, ili ti, dobro, znači. Da čuje ovaj hepik ovdje, ja, happy, šta da, govorimo? Nisam ja bio pred televiziju nikad pa. Što nisi? Šta te je spriječilo? Nije te zanimalo možda? Tad kajem, prije 2 godine žena mi umrla, pa tu i tam gledam ja va često. I ponukala me to, jednom sam ja zvao. I vi meni kažete, ja tražim, imam kako žensko da se udaje, imam kakva baba, a vi meni kažete, ne može to tako, mora ovo snimiti. Jer sad, kad vi mene snimite, kako će mene žensko naći? Imam ja brigu. Pa lijepo. Kako? Ima broj telefona, ima adresa. Ja sam tražio broj telefona od bilo kakvog ženska da stupi ko kontakt. Reci ti meni ovo, zašto ti nemaš mobilni telefon? Evo imaš. Imam, ali tatkari, nenao sam ga. Ode penzionere da igram malo šaha, domina, tamo. Vidaj ovo teško. Ja. Ja to ne nosim poteško. Evo ovaj mi je sigurniji. I onda taj nekad nema kredita, nekad Viber nije u redu, nekad ono, neka prazne baterije, a ovo je uvijek sigurno. Fiksni. E reče ti meni 2 godine si sam. Sam sam. Žensko opet može nekako biti sam, a muško kao drvo osjećeno. Jeste, to mene, su pravi. Znate kako oni reklamiraju stolariju, pa kažu mene propu ubi. E mene samoća ubi. Samoće me ubiti. Ja. Ja tražim kako žensko. Imalo penziju nemala, imala šta nemala. Ja imam dobra primanja, dobru penziju. Imam stan, imam garažu, imam vikendicu, imam sve. Nema kome ostati. Ja imam sestru u Austriji. I ona je najmila jednog seju. Taj seja brine o meni. Ovdje je doktor za mene,
divne likove, vozi me u Tuzlu, tamo mam, obiđe me, brine se o meni. Ona njemu plati, dotira, ona se zove Jasna, da je, a da, zdravlje. Ja vičem, ne mogu, imam ja para. Ne, ona njemu svaki mjesec pošalje, on mene obilazi, on meni titra. Sve mi je dobro, sam samoća, samoća, samoća i samoća. Ne daj Bože, niko mušku, muško je kod drvo osjeća. Jeste. Ne mora muško biti samo. Nisam ja znao ništa. Ni spremat, ni radit po kućni, ja ne znam kako kamera može stati. Snimit, ima prašni, nema, ja tu pomalo znaš. I naučio sam se malo ispremat. Sve to, ali... Valja, ručak, večer, kupim ja nekad ćevape, nekad burek, nekad, ali valja nekad i kuhanje, znaš. No. I naučio sam se malo spremat, popim kavu, valja prasuđe. Malo... Ne bi sam ni popio kafe. Da lijepo, ovdje muret nekad na kavu, valja mi znao odbarat. A nije to muškim genima, kućni poslovi. To skaži, kuća stoji na ženi. Tri stuba su na ženi, jedan na čovjek. Ma nije ni jedan na čovjek, ba ne, muško je, ko niko i ništa nema. I eto, to me ponukalo, a vas da pohvalim, vi ste jedina televizija koja se brine o narodu i o starijem naraštaju. Vi ste pridobili toliko naroda da vi nećete moći obići za godinu dana koliko će vas tražiti. Ili će vas se potles kuka da vas neko uništi. Jer toliko ste gledani da nemate pojma. Ne znam da li vi to znate. Znamo. Dobili smo tu informaciju na terenu. Vi ste toliko gledani. Eto, ja ništa drugo i ne gledam. Neka gledam utakmicu sve vas. I sve mi je interesantno. Na, onda, najbitnije gajite turcizam i stare riječi. Što to malo gde ima. Nema to. To izumire, ali vi to... Mislite na nas voditelje ili na sagovornike? Voditelje. Vi ste mladi. Većinu mladi, ali ste to pofatali. Ili ste to dobili od... svoji predaka, jel ste naučili... Ima svega, vjeruj mi. Ili ste nadaren ti? Ima svega. Taj turcizam, taj... Ima svega. Te riječi nekakve, što ja znam, preka je svaka čast. To je naše. Svaka vam čast za to. Naše, vaše. Meni je drago vas slušat tako da nemate pojma. Nekako na taj jezik kad govorimo sa starijim ljudima razumiju nas. To hoću da kažem. Pa oni vas, odnosno mi vas razumijemo svakako, a vi s tim... Da se oni bolje i osjećaju i komotnije na to. Tako ljudi. Je, pridružite se. Vi sa svojim ponašanjem otvarate tu u osobi ono što... bi osoba možda istala s pričom, ali vi poniknete, poturite, ajmo dalje, nekako red, nekako, šta ja znam. Ajmo dalje, nema stanja. I kažeš tako, pa dobro, vjerujem ja da će se uskoro, da će biti slatkije kod tebe. Ako ćemo mi doći, evo i danas smo mi ulozi povodađe. Bili smo i jučer, mlađa osoba u pitanju, pa... Ja ću vas, ako Buda, nazvat i da to proslavim, ako Buda. Jer ste vi... To obavezno. Čim bude obavezno, to moramo znati. A teško vas dobiti, ja sam vas 3-4 dana, 5 sati dnevno, okreto ne možu dobiti. Teško vas... Pozivaj mnogo, zaista. To nemoj zamjeriti. Ja. Nego eto, imam sreće njegov telefon. Neko mi zove djede. Nema, malo prije njegov, tvoj Jaran rekao, nemoj mi djedom zvat, znači,
Benu, što vas i dojel. Jest, kaže, Benu si me. ja. Nema ni ono unučad, biti. Ja. Djevdo, nema. I znači, ti sa suprugom žive u koliko braku? 50 godina. Ja. Djece, nažalost, niste imali. Imao sam jednog sina. Čerku si mi pominjuo, čini mi se. Čerka ili je to neka... Ne, sestra. A sestra? Sestru sam ja pominjao koja me dotira. Ja. Šalje tom sejnju. Da. Mjesecu platu. Platu ona je u šalje. Nemoj rekao, da ću ja, imam ja. Svaka je čas. E sad, gori me da kreći, da ovo je ono... Znaš, nekako sam bio skonto kad si rekao nemam nikog svog, on tam nemaš ni djece. Pa. Imao sam sina, ali ratne posledice tamo van. Ja. Umro je u 33. godini. Mlad. Žena prije 2 godine. Eto, imam te sestre. Al, samo muško. Ne daj Bože, nikom. Da. Ja kad čujem neko ostao bez žene, pa eto sam ovo, ono, to ne treba niko. Ne treba mi niko kad ima djecu, znaš. Djeca dođu, pruđu. Ja, nikad da, ne budeš sam, uvek neko dođe. Nikad ne budeš sam. A meni, pogotovo tako je svako mušu koje je sam, niko ne ulazi, ni dolazi. Ima vam komu jednu, ima sina. Ona mi dođe ponekad, treba u storu, oprav, treba ovo, treba ono, et, neka se vrati. Ali ona radi tu, god selu s djecom, pa po 15 dana nema u kući. Tako da sam ja u ovoj zgradi sam. Često s televizorom govori. Znaš? Samo da ne djeca. Zaboraviš govoriti, jel da? Tako je. I kako ti kontaš. Da ne dobro ih voda. Da se malo i nasmije. Da nešto ima, nešto. Neko kad mi je plaho, znaš. Pa dobro, nije to kuknja mi, to je jednostavno jedna životno iskustvo. Ja, prije koje se teško podnosi. Bila živa, uđem u WC i otvorim vrata. Ona mi će zatvori. U WC-u ne volim ni sad. Ne volim samoću, a sad je samoća snašla. Da malo skinem naočar, nek me ženske vide po naočar. Ja sam s narodom bio 4 godine. Ja sam po profesiji trgovac, poslovođa bio 38 godina. I navikao sam uvijek imat svoje radnike, zapovijedat, komandovat. Oni se između sebe pokoškaju, krije ova, ovaj rekao ono, rekao ja sam to rekao. Nek, na mene krivica da se oni ne bi koškali između sebe, a nisam rekao. Tako da sam ja komunikativan s narodom. Tolke godine. Pa znao si spasi situaciju. Pa, moraš. I cijelo vrijeme to si, ali bavio se tim, do penzije. Ja. I prije rata i posle rata, eto, došao u penziju. Pa, bavu se, kad god staneš ono ravno, ono se nešto izmakne. Ja. Ostao sam, a ja mislio prije umri, znaš. Žena je bila kočupijena, nego nije tijela doktor, karcinom. Buf. A karcinom, ja. A nije tijela doktor, 7 godina, tako je, vukla i na jedno. E, džaba je sad doktor, kad je već to zahvatilo svašta. Ne, to. A sad, da mi je najžensko, ovo je smiješno, da ona mene ukopa, da ja više ne ukopavim. Ukopao sam jednu, e sad da se javi žensko, koje nije za kopanje. Ovo je Bože. Dosta je bila meni kopanja.
Pa jesi razmišljao sad, kakva bi ta gospođa, kakve su kriterije koje bi ti... Ma nema tu kriterija. Sad rekao se ja. Do duše, većinu stvari si rekao, znači da nije za kopanje. Ima šta, nema šta, hoće li, neće, on, da se družimo, da bude žensko stvarito ko žensko, da ne bude muško, je, da ne bude muškobara, zna. Ima žensko se uda, pa ne da se pipnuti. Pa što se žaba udavala? Ne moramo mi spavati zajedno, ne mora se... normalni, muško, žensko, žensko, muško, pa drvo... U šumi ne bi samo, ima drveća još koliko hoćeš, pa se druži. Pa kavu popit, pa izić, pa... pa na more, pa s mora vam, pa tam vam, gor do. Ne. Nema veze, ima djeci, nema djeci. Ali ne bi išao nigde, ovdje ćemo bit, ovdje bi bili, ovdje bi... A je lijepo, je široko. Jes, imam ja vam još jednu sobu. Mm. Imam garažu, imam vikendicu. Svašta ja imam, sam nemam. S kim uživat, jel? Uživat. Kad mogu uživat, toliko je godine radio i borio se, rvo se, štedio i svašta. A sad, sam ništa. I žao mi da ovo propane, da nikom te sestre što ja imam, sve to u inostranstvu, sve to ima, situirani. Od mene situirani. I kome da ostane, da ostane nekom, da se halalo sam, znaš, osevapim. To jest. Osevapim. Ja ovoj koni, ovaj vićem, ako se kono ja ne oženim do smrti, tebi ću prepisat. Kar bi izbor, niš ti meni, kar je meni 4 godina. Ne radi se rekao godina, nego... A ona ne tu potkrije, znaš. Nego da, u dobrobit. Ma da. Nešto da. I vi trebate često brojati telefona tam kad snimate te osobe koje su bolesne. Jedna majka, ovo, ono, znaš. Ja sam teo x puta da koju paru dodam tim, ali nema broj telefona. Promakne ti. Ili bude, promakne, ili jednom sam snimim. Promakne broj ti, telefona. Sigurno. Treba češći, no nek stoji broj tam, ako ne smeta. Dobro si sugestio. Dok se emisija emituje. Eto. Jer mi stari, dok nađeš olok, tam nema, ovdje prođe, evo, vidi, sad sam pripremio i olovku i papiris neki ima. Ako nešto da se zapiše. Zapiše, da treba, evo. Eto, moj, kako radi. Zovu me kako, zovite me kako hoćete. Ja. Samo mojte otući. Ona je šadi, a ti si adi. Yeah. Yeah. Da se baš ono rimuje. Zdravi, živi. I ti nama, Boga mi. Jeste. I da bude ta slatka, ako Bog da, uskoro. Ako Bog da. A ja vidim da će biti. Ja ću vas pozvat. Ja ću vas pozvat. Moramo šerbe popi slatko. Ja, ba, šta god hoćete. Ja ću vas pozvat, ali neću odmah, jer to zna biti par dana, pa se ne mere, pa mora se razići. Dobro, vi morate se malo i upoznat, da vidite, ali pašite jedno drugom. Jer malo i ustabili, ja. I ono dok. Ima ti. Ima. Mena, jele, ima. Ima i, ima i one kuhaje koji ja. Ima, ima i tekako. Ima i one kuhaje. Još nema ništa. Ja ne kukam ja. To si meni kuka. Nego, žao mi da ovo propane, da ostane, pa i penzija. Volio bi koja nema penziju. Pa da je. Da je ostane. Penzija, ja. To faktički dobro dođe. Pa bi joj dobro došlo, sve bi imala, sve na jednu. Ja, ti jednostavno želiš ovo da ostane nekome. Nekom, da ne propane, da. Ja kažem sestrama, šta ću, kaže žence. Ma rekao, ovo, šta ću s ovim?
hoću ja da vidim kako one reaguju. Dobro, ono da vidiš puls. Kako puls, da li je ubrzan ili... Jesi ti, svim gledam ofrana. Ženi se, šta ćeš? Ma rekao, nezgodno mi je ovo, ženi se. I sad i one su se dale u tu, znaš. U potrebu. Bile su dvije, tri, ta dva malo. Staro, ne treba staro. Rekao si malo prije da nije za kopanja, nego da te naživi. Jedna je došla, mi smo pričali evo desno, kaže ona, kad bi ja prala suđe, ti bi spremao, kad bi ti spremao, ja prala suđe. Pa rekao, jesi ti muško ili žensko? Kako bi ti gledala da ja spremao? Kako bi ti gledao da ja penem suđe? Pa gdje su ti ženski geni? Gdje su ti? Ojoj, je to polu muško, polu žensko. Sve da Bog sačuva. Ja sebi, eto tako. Ja. To. Eto, fajn se aj ti ispriča smo Boga. Pa eto, ako te je tako od interesa, ja sam... Ono, pošto smo najviše došli da čujemo tu... Najbitnije. Malo smo čuli o životu i tako. Hvala vam, zdravi, živi bili. Da Bog da vi ovo ne dočekali, da ti kažem. Da Bog da svaki muškarac prije umru, ne žena. Žensko mora bi samo. I žensko dođe, kona, komšija, ovo, one se druže, a muško, niko. Meni jedan rođak dođe, imam priča o svojoj bolesti, ja o svojoj bolesti. Nit mi popijemo kavu, nit mi ovo, nit mi ono... Se iskukate jedan drugo. Eto, hoćeš kavu, kare? Pa eto bi, rekao, hoćeš ti opas suđe. Nešto i čet prođe. Znali si na pranje. Ma ja. Viče mene sestra kada je, sad kad dođem kupit ćemo mašinu da suđe. Ma šta će mi? Tanji dva, ne mogu mašinu. Vindan dva, ne mogu mašinu. Niti je za mašine, niti je... Živ i zdrav bio, hvala ti još jednom. Hvala vama. Hvala vama. I ako Bog da, čućemo se i vidit ćemo se. Ako to bude, ako dragi Allah da... S Božom pomoći. Ako se obistim. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.